Nemoj da snimaš. Da, izbacite ga, da, ja radim ovdje. Aj, pali ga. Da li misliš da možeš tako se zajebavaš po radnji? Sad ću zovem policiju. Gledaj kako mi stoji. Momci, jel treba još nešto? Ovo sve će biti na kuću, časti vas, brat. Zovu nas. Jel treba kafa neka, nešto se donese? Zaposlio sam se u Maksiju, brat. Vidi kako se zovem. Pop, u šumi. Pop? U šumi. U šumi? Šta u šumi, brate, si lud? Reci tati kako se zovem. Pop u šumi. Ti mi moraš pomoći, brate. Došao čovjek, čuti, da nije zaposlen, Samo sekund, ovo ne možete da uzmete, ovo je poskupilo je, pa ne možete uzeti sad zato što je istekao rok. Ne razumem. Stavili smo greškom. Dobro, kad budete pripremili cenu... Mislim, evo, odakle ste uzeli ovo, samo da vidim? Evo to je dole. Aha, ovu možete da uzmete, ova je dobra. A šta, dajte da vidim, ja redovno kupujem posle, pa iste. Da, ova mi deluje malo sumnjivo. Ja vam ne bih preporučio ove dve, tu uzmite. Ali isto je. Mislite da isto? Jeste. Možda, znate šta je stvar, meni je prvi dan na poslu i onda sam se malo uplašio. Gdje radiš? U Maksiju. U ovom našem Da, Maksiju? zovem se Pop. Pop se zove. A kome se javi? Pop, a prezime Ušimi. Zaposlio sam se online i došao i krenuo. Danas mi je prvi radni dan. A misliš da možeš tako da prilaziš potrošačima? Pa ne znam, jel nije bilo dozvoljeno. A misliš da tu u redu da tako prilaziš potrošačima? Mislim da ništa nisam uradio loše. Ajde dođi mi po kuću, molim te. Gdje ti je sanitarno? Sanitarna? Nemam. Gdje ti ime? Mislim, nemam. Kako možeš radiš u objektu, nemaš ni sanitarno ni ništa? Baš, ići ću da nabavim ime i vratit ću se. Aj skini uniformu, to prvo. Odakle ti naša uniforma? Dobio sam, stigla mi je pošta, paket. Poštom ti stigla. Skini uniformu, daj mi ličnu kartu. Sad ću zovem policiju. Ali uniforma je moja, Baš me briga čija ti uniforma, da li misliš da možeš tako se Pa, mislim da mogu. Prvo ne smiješ da snimaš. Sad mi daj to, zovem policiju, sad ćete da napravljate oboje. A mi imamo puno pravo da odemo, ne možete da zovete policiju, ništa nismo loše radili. Ti nemaš puno pravo da uzmeš i da snimaš ovdje po objektu i da zajebeš. Ja nisam snimao, jeste vi vidjeli mene da snimam? Sad ću vratim kamere. Pa dobro, vratite, pa ja nisam... Neću da skinem, moja uniforma. Ne možeš da imaš uniformu ako nisi radnik Maksija, to je prvo. Dobro, okej, otići ćemo, samo ćemo... Zovite policiju jer mi imamo puno... Nemate pravo da nas zadržite legalno, mi imamo pravo da odemo. Ko je za to? Nareže ovi snimak i pošalju policiju. Ma pošaljite, pa slobodno pošaljite, doviđenja. Zdravo, mene su poslali da pomognem, jer sve ide u lokal, u Maks. U ideju. A ovo je ideja! Ja sam se zajebao. Jel mogu ja da uzmem jedan paket i da nikom ne kažeš samo da uzmem da ubacim kod sebe u kola i da... Zašto kasnije nemamo ništa tamo od Pepsija niti od pića više. A čave, ne vredi, nemam ja, ovo je sve tačno za ideju. Sve je tačno u broj, ne mogu ni jednu da uzmem. Veruj mi. Brate, dobit ću otkaz. A ja ću da uzmem brzo da otrčim, nemoj se ljutiti. Nemoj ljubi. Burazo, on je tačno. 60, 80, 140. Bacite 30.000 lajkova i sljedeći deo radimo u ideji. Prankujemo ih sve ih prankujemo i subscribe-ite, malo nam fali da dođemo do 1.100.000 sabova. Hvala Baki i Mitroviću na drami, brati izmuzo sve što je moglo. Sada mora Delfinarija malo da podrži. Uzeo sam sad i ovu majicu, kao što vidite i tu sam zalepio Pop u šimi. Tu smo zbog vas. Izvinite, je li moguće da se uzme hrana ovdje, da se pojede neka, da uzmem, ili mora da se potpiše na račun? Rekli su mi da... Ovdje nema slike. Evo. Ovdje slika. Nemoj da snimaš. Da, izbacite ga, da, ja radim ovdje isto. Napolje, dečko. Kinder jaja. Da. Kinder jaja su vam vamo, pratite me. Ovdje su nam slatkiši. Sad imate ovaj tip Kinder jaja. Ovo su kao Maša i Medved, nisu prava baš Kinder jaja. Ovo su po meni loše, razumete? Ovo sam ja jeo kao mali i imao sam problema s probavom, tako da ti nisu dobri. Imate onda s ove strane Haribo. A gdje su vam prava Kinder? Iskreno da vam kažem, mislim da nemam. Ali ovo možete da uzmete. Samo, evo, ja ću vam dati popust na to, 30%. 30% popust na Kinder jaje. Mislim, nisu Kinder, ova su kao vidite, Maša i Medved. Ali ovdje imate... Eto, otkaz ću dobiti. Znate kako, da, ovo su Paw Patrol, to su kao šapeće patrole, jeste vidjeli taj crtani, to je ovo.
Deca to vole. Znate kako, možete da mi ostavite vaš Instagram i ja ću vas zvati ako nađem kinder jaja. Ne, Ne, okej. E, možda su ovdje, da znate. Evo ih. Evo ga. Evo ih prava kinder jaja, ne ova fuša, ove gluposti. Izvinite, stvarno, prvi dan mi je na poslu i onda sam se malo uplašio. Aplauz, kao jer smo našli, ništa važi, hvala vam, doviđenja. Gospođo, jel ste vi bili malo pre ovdje, ne? Ne. Pošto sam vidio da ste sakrili par stvari, da ste ubacili u torbu i to. Ako hoćete da ukradete nešto, ona levo uz ulica ne radi. Ne, nisam, verujte, ništa nisam birala. Važi, ne znam. Sad sam prvi put došla ovdje, bila sam tamo. Aha, jer, mislim, samo ja govorim, ako hoćete... Nema šta tamo. Ako hoćete, ja često dolazim i samo gurnem u džep, idete skroz levo na uz ulicu, ne? Nema tamo, nema problem, nemam to namjeru. Vaš, ovo je bio samo test, šalimo se, ja sam poslali su me svaka čast, poštovanje, zato što pokazali ste poštenje. Samo sam teo da testiram da vidimo da li bi ukrali nešto, ne? Okej, hvala vam, svaka čast. Imate aplauz od radnika Maxija. Okej, sad sam ga slomio, izvinite. Samo pazite da ne dirate rukama, golim to, okej? U redu. Dobar dan, ne mogu da vam pomognem? 250 grama ove salame zelene. Te salame? Da. Baš ove zelene? To ne mogu da vam dam. Mislim, mogu, ali vam ne bi preporučio tu. Pa zato što ja sam jeo pre par dana ovdje, iskreno kažem, nije bilo baš najbolje. Zato što stomak je ono zaboleo posle toga. Tako da, znate šta bi vam ja preporučio? Uzmete, odete do Meka i lepo se najedete za te pare, to je najbolje. Ako ste gledali onaj No Lifer Has, znate ko je No Lifer Has do $1, to je najbolje. Pogledajte tu sve šta treba da se iseče, napravite taj najbolji sandvič za $1, tačnije 100 dinara i jedete. To je ponekad tako, pošto me Mitrović sad gasi, onda se trudim. Meni je žao da vam to preporučim, bolje neko drugi da vam naseče to. Evo kolega će vam, on dolazi, tako da bolje onda da. Kolega, reši ti ovo ovdje, ja... Slika. Kolega, izvini, ne mogu se slikam na radnom mjestu. Znači, hoće čovjek ovu, koliko hoćete, izvinite? 250 grama, možeš ti da mu nasečeš, ne? Da ću vam sečem, čovječe. Hoćeš ja da probam? Evo ću odsečeš ruku, čovječe. Da, što je najveća ovaj rizič. Ti na tome, ja ne smijem. Da, bolje ne. Dođite na ovu stranu, brže ćete možda završiti. Ne mogu, po broju. A dobili ste broj? Tu smo zbog vas. Jel treba pomoć neka možda? Ne, hvala. Jel to Gucci majica? Gucci nosite? Ne? Dobar dan. Jedno pitanje. Jeste znali za naše pravilo da ne možete imati naočare u Maxiju? Nosite naočare, a ne možete da nosite naočare, pa samo su me poslali da vas upozorim. Posle jednog upozorenja ide upozorenje, a posle drugog upozorenja diže se cena na kasi za 30%. Zašto? Pa zašto naočare nosite, ne možete da imate naočare u radi. Ispred tamo ima znak, nema snimanja, nema šorceva i majici, nema papuča. Za luk? Ne, luk uzimate. To je dobro. Zdravo. Nećete se ljubiti, ali nema veze. A možda i hoćete. Ćao, ne treba pomoć možda? Ništa, hvala puno, samo da vidim šta želite. Prišao sam u stvari jer si mnogo simpatična, morao sam da se javim, zdravo. Hvala. Ali nemoj da mi kažeš nikome da ne dobijem otkaz. Okej? Jel pričaš s nekim? Čekaj, evo sad čekam da se javi. Nije dečko, ne? Nije. Sad nije, ali imam ga iskreno da ti kažem. Tako da, hvala ti u tokom slučaju. Ali postoji šansa da raskinete ako... Nekada možda, ne znam. Možda u budućnosti. Ne znam, pa da. Ajde ti mi daj tvoj Instagram i ako raskinete ja ti se javim. Može, da tamo sekundu. Imaš ovako grčka salata, tuna salata i italijanska salata. Za tebe je na popustu sve. Ja ću srediti na kasi. Popust 10%. Ili 69%. Pričam i sa tobom paralelno. I sa jednim dečkom što radi u Maxiju. Zove se Pop. Ajde. Aha. Koja gužva danas, jel ovo, realno. Koleginice, šta je? Dobar dan, jel treba nešto? Treba mi 100 grama ovog sira. 100 grama ovog levo. A možete vi da sredite to. Na ovo je gužva danas, ne mogu više. Sir je tražila komšinica ovaj, tu od 79. 150. 150 je realno. Jednom se živi. Jel imaju veće možda ove, ne? Gotovo nema. Nema veće. Ti na mote, je li ima ili ne? Delikates, ali sam došao na ispomoć danas. Izvini, dečko.
Ajde, dođi. Dođi ovo. Ti si došao na ispod? Da. Ajde, dođi ovo. Samo da namestimo, izvinite. Koji te snima? Ovaj, dođi. Evo idemo, ne brinite. Ajde, pali ga. Jel moguće da smo se izbacili tako? Samo pomožem. Samo sam pomogao. Izdržali smo jako dugo, dao sam sve od sebe, nije bilo loše, security nas nije ni uvatio na kraju, izbacila nam se žela. Da sam isecko 200 grama tanko bi bilo ono, pobjeda, ali dobro. Sad idemo u najveći maksi, znači ima mega maksi na Adi koji smo već probali. Popuši mi. I bukvalno security čim sam ušao, odmah me izbacio, znači odmah, nema šanse me izbaciti. Sad ćemo vidimo, idemo do tamo. No. Što da, brate, moram napustiš ovdje. Ništa vaš. Jebi. A jeste nas vidjeli na kameri? Pa da, ispitali smo. Bukvalno smo došli, 30 sekundi nije prošlo. Vi ste najbolji security ikad. Probali smo ljudi, dali smo sve od sebe, ali security nas je izbacio bukvalno čim sam ušao. Gledali su kamere, čim smo ušli i odmah su rekli čo da izađi. Prepoznali su, ali nema veze. Respekt za security, iskreno ono, izbacili su nas najnormalnije. Dobar dan, jedno pitanje imam samo da vam radimo kao kratku anketicu. Da li hoćete možda da uzmete štrudlu ovu na popustu je, molim vas. Zato što, evo stavit ću vam ja. Ne jedete slatko? Dobro, ništa. Vi ste slatki. Hoćete možda da kupite štrudlu smokva? Ne, hvala. Na popustu je sada pa prodajem. Evo. Neću. Ja imam procenat od prodaje pa zato. Pa neću. Molim vas, dobit ću otkaz. Zbog jedne štrudle ćete dobiti otkaz. Sa 170 dinara na 69. Ne jedem štrudlu, hvala. Neće dobiti otkaz ako je zbog toga. Dobit ću otkaz. Okej, izvinite, evo uzet ću, izvinite što sam bio majmu. Koleginice, to sam ja, Pop. Zanima me koga. Utra ne može, uđete komisiji. Jel treba riba, ali možda... Mušterije su tu, koleginice. Koleginice, to sam ja. Ne zanima me ko si, ne možeš da ulaziš tamo gdje nije tvoje radno mesto. A radim ovdje, u Maksiju. Ko kaže da ti radiš u Maksiju? Zaposlen sam, danas mi je prvi dan, doduše, pa me zato me možda ne znate. Niste me vidjeli, bio sam pozadi iza, muvao sam se sa Milicom. Pop ime, Ušimi prezime, dolazim iz Japana. Skini to pa ide i da završimo, znači koji ti ide broj? Ko ti je dao? Ide broj 249. 249, ajde. Ko ti je dao uniformu? Mama mi je sašila jer ja sam kao mali uvijek htio da radim u Maksiju. To mene ne... I onda... Mene nemoj te fore. YouTuber, brate, došao i ovdje nas. Ja sam Pop. Ovo je moje odeljenje, razumiješ? Ja sam htio da preporučim neke ribe na Instagramu i onda... A ne, mene ne interesuje tvoj Instagram, skidi uniformu i uzmano. Izvinite što sam bio majmu. Danas sam na ispomoć došao. Ne može čovječe, postoji ovdje neki red, znači da se javiš nekom, dakle tebi uniformu. Pa dobio sam na poštu. Na poštu sam dobio. Ne možeš dobiješ tu uniformu, ajde braći uniformu. Pa ne, ovo je moja uniforma, stvarno. Braći uniformu, nemoj da ti juri. Vaš? Pa ne možete da mi uzmete kad je moja. Ne možeš ti dobiješ uniformu. Pa dobio sam. Pa dobro, ja sam bio radnik. Bio si radnik? Bio radnik nekada, da. Let's go! Htio sam da preporučim neke ribe na Instagramu, ali ono, ništa od toga. Dajem otkaz na kraju, neću više ovdje da radim. Lajkujte klip i bacite sub, lajkujte video!